sedite, gospodo. Večeras je trpeza monaška, a ne kneževska. Večeras nema veprovine, nema zečetine, nema srnetine i divokozine. Ne zato što nemamo dobrih lovaca i kuvara, nego zato što moramo da ostanemo i gladni i trezni. Ovo je više pričešće nego večera. Ješćemo ono što je jeo Hristos, jer ćemo sutra biti Hristovi ratnici. Gospodo, da se pomolimo. Nek nemamo ništa do jedno zrno soli, ali nek sve bude njime osoljeno. I kad nam sve odnesu vode i vatre, to jedno zrno, neka nam bude sve. Amin. Amin.